se lo provi sulle fesse. Quelle tajne zdrave kose, Meghan Markle, quelle tajne. Kada se ona pojavila, bila je samo jedna od 36 takmičara koji će se ravnopravno boriti u borbi za predstavnika naše zemlje na pesmi Eurovizije. Tada gotovo niko nije mogao ni da pretpostavi da će upravo Konstrakta i pesma Incorpore Sano osvojiti srca celokupne nacije. Ali da se vratimo malo unazad, ko je zapravo Konstrakta? Moje ime je Konstrakta i pobedu očekivala nisam. Ana Đurić, sada već svima poznata pod umetničkim imenom Konstrakta, je pevačica, tekstopisac, ali i arhitekta. Najpre je bila deo benda Mistake Mistake, a potom se priključila grupi Zemlja Gruva. Muzika i pesme koje ona interpretira nisu deo popularnih zvukova ili pak nisu bili do sada. A onda se desilo nešto neverovatno. Desila se neka kolektivna histerija. Za samo 48 sati dogodilo se nešto posebno. Društvene mreže su se usijale od objava u kojima su se našli pojedini delovi sada već svima poznate pesme. Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Umetnica mora biti zdrava i nemam knjižicu, trenutno su najpopularnije izjave na društvenim mrežama. Da su popularne socijalne mreže doprinjele uspehu ove pesme, zasigurno jesu, ali i svijest ljudi se time podigla na jedan viši nivo. A kako predstavnici estradne scene komentarišu našu pobednicu i šta su oni rekli o Konstrakti i pobedničkoj numeri, saznaćete u narednim minutima. To je u stvari jedna, može da se gleda na to kao na jednu jako ozbiljnu temu o kojoj možemo da pričamo jako dugo, ali make the story short, super mi je što je pobedila Konstrakta i super je što je to prvi kandidat koji će se po konceptu i po svemu zapravo razlikovati od svakog kandidata do sada koji, kao što znamo, jel te nije napravio, ne znam ti nija kakav uspeh, iako istovremeno smatram da je sam ulazak u finale već dovoljan uspeh. Tako da, onako, navijaću s dušom za Konstraktu. Ja sam pratio ono, na YouTube-u pre nego što uopšte je došlo do takmičenja i mnoge moje kolege i prijatelji su mi poslali pesme pre nego što uopšte su se pojavile. Tako da, ja sam nekako imao svoje favorite. To su bili Angelina, Laca Lukas, Sara Jo. Pa ja pobednici želim svu sreću na Eurosongu. Malo to nije moj fazon, ali okej. Okay. Muzika ide i menja se i treba da se menja i kao što sve ide napred, tako ide i muzika. Oduševljena sam. Oduševljena sam. Nisam ništa preslušala pre same Beovizije i kad je bila Beovizija sam bila negde u Švajcarskoj i odmah posle nastupa sam ušla da preslušam šta se dešava i baš sam oduševljena. Se jako dopada. Sve čestitke. Totalno je drugačija, autentična i dopada mi se, sviđa mi se poruka koju je poslala i sigurno ćemo se svi u nekom trenutku zapitati ono kao šta nam fali, daj da se pregledamo svi, da budemo zdravi, da čuvamo naše zdravlje i iz polja i iznutra. Eto, ja pevam ceo dan, umetnica mora biti zdrava pošto sam prehlađena. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Pomerili svoje granice i prihvatili nešto novo, drugačije i nesvakidašnje. A kako će Evropa prihvatiti ovu pesmu, ostaje da vidimo. A pored predstavnika estradne scene, o Konstrakti su govorili i drugi. Dosta podseća na Marinu Abramović, podseća na neki način, onako inspirisano je Marina imala taj svoj čuveni rad, umetnost mora da bude lepa, umetnik mora da bude lep. Meni je jako bilo zanimljivo da ta vrsta umetnosti nekako prepoznata. Šta će se dešavati na Euroviziji, ostaje da vidimo u maju, a do tada Konstrakti želimo da bude u trendingu u svim zemljama Evrope i šire i da nas predstavi na pravi način, ali i da ponovo dovede Euroviziju u Srbiju. A mi verujemo da ona to može i zato je ovo sasvim zasluženo bila Nedelja Konstrakte. Velika je sreća što postoji autonomni nervni sistem.